Masz. Rzeczy. Mrzki, nie jest mrzka. Jumo, tako svaki dan moraš. Jel ga mogu nam dok džubre ne sluče. Kad sluče onda ću morat cijel jedan krušt. Aha, zadržava se. Ja. Ne mre od džubre, da se da odbaci. Jel to je i od snijega i od krave? Pa ima i ovdje neko provoč i od krave je. Da. Pa. Kako jede krava? A? Kaka je krava, zdrava jede? Zdrava jede krava. Zdravo, ja. Zdravo. Hvala Bogu. Ja. Imaš struju u štali, jel? Pa imam. Bio naš napravljan, onaj tude traktor mi bio zapao, pa čovjek moru nešto da... onaj priku, stoji na struji. Onda ovdje skinuo i... A tu se spojio, jel? Ja. Koliko dajemo jeka? Dosta. Pravite ovi šta sebi od toga? Pa pravimo. Sirnicu pit ovako pravim. Praviš sir znači? Ja. Ja? Ti znaš te stvari? Zo. Moraju se ovo znat. Kako se zove krava? Petulja. Petulja? Ja. A. Ja sam imala danas takvu kravu Petulju pa sam sad i njoj nadjela. Jel ste ona? Jest. 14 kaže dana. Koliko? 14 dana. A ona je došla u decim. Znam kad je došla. U decim bi ona došla 14 dana kako je bilo s cijelom. Da, znači drugi mjesec. Ja, a što je to? Anela, gdje su ovce? Gdje? Pa ste diko zatvorile. A tamo onaj plastenik? Ja. Moram se daš, pošto ne mene s kravom. Ne mogu ja. Ja, pošto krav udarao. Anela, šta je ovo? A vidiš šta je? Dobro, išao sam u školu, znam da je auto. Ali, odakle, od koga, kako? Pa jedan čovjek pomogao. Dovukao vam, kupio vam? Ja. Ozbiljno? Ozbiljno, samo još da registrujemo i... Pa imate vozačku? Pa hoće daš onda polaži. A nije, nema još, jel? Nema još, ali hoće daš da polaži. I rekao da i sam ima bolan lako koji sam pođe i kud. Pa lijepo auto. Što je rekao čovjek, hoće da ostane anoniman ili ćete ga pohvaliti? Pa hoće da ostane anonimno. Aha, svaka mu čast. Pa, svaka mu čast. Da je sad naš ovako, kad sad doktor pođe, da je sad ima s čim otići. Do grada i... Ja. Ono što ste slagali onda, onu kameru, je li potrošena? Ja, jest. Ozbiljno? Jest, bogan. Hoćemo vam došli prije. Ima tu tude, malo tude, ima drva. Hajde, hajde ispred mene, evo ja ću. Da vode ima malo drva. Evo ovdje. Pa to je ono što ste prevlačili onda, ja. Kada smo snimali. Ja. Evo vodu što ima drva. Evo vidiš. Evo ovdje, samo ovo drva ima.
A ne mere tu sad biti? Mjesec, jel? Ne mere tu biti sad. Evo zima došla. Zima i došla. Kako kravi, jel zima i ušta? Pa nije, ima ono sjena. Evo ima nam stavano sjena. Koliko ima sjena? Pa malo ima. Morali ste ovdje kupiti. Morali smo ju kupiti. Ja. Uglavnom ne smije falt. Ne smije falt ništa. Narod je ovu ko kravu, narod je pomogu. Pa možda neke pomogu. Ovaj... Hoćemo reći odakle je krava došla, ne od koga, nego odakle. Od Ozgor iz... Ozgor iz Tuholja. Ja sam upoznat. Ja. Ja sam ljude poslao, oni su mene zvali. Znači, ali... Evo, ne želi da se snimaju, nisu željeli da ih imenujemo. Si uspio? Jesam. Ilmo? Da. Kaže, sestra, hoćeš polagati? Da, hvala im. A šta je ovo, Ilmo, ovamo? Evo ovamo što sam vidio. I to došlo. Pa daj, Ilmo, malo se pohvali, bolan. Pa daj, malo da čujem koju lijepu. Jel to mašala, Ilmo? Nije smošala. Da se ne urekne? Neće se ureći. Krava, auto, traktorčić. Jeste još to dobili? Jeste dobili ovako financijski pomoć? Para? Ima, hvala Bogu. Jes narod pomogao? Ima. Evo opet čovjek nam platio. Nešto? Ja. Aha, pomoć. Aha. Pomoć je nam pomogu. Jeste riješili račune, dugove? Jes. Hvala narode, jes. Sio Hilma ima dobrog naroda. Ima, eto, hvala im ja. Nismo i ovdje ni znali. A znao sam ja, ali evo. Morali smo i vama pokazati. Hoćeš što hvala i netko god je pomogao, eto. Jesu ovce, kaže sestra, tu su. Ja, pa ste nekom zatvorili, mogu sad onaj utvor. Ne mogu zajedno. Ja. E, pitao sam odmah dole s kapije, šta se gradi, dole ne grede, vidim. No, hoću šupu za ovac. A, da iskloniš, da izvadiš s plastenika. Ja, ne mogu ni one biti napad. Da, i zima je, sigurno. Ja. Pa mi je to fali okoroko, moram vidjeti. A? Ja i... Ne imaš građe dovoljno? Ne imam dovoljno, ja. Poćeš moći? Kakvi ste sad s parama jeste ovdje? Čete moći se priuštiti neke stvari? Moraj sam. Moram okoroko uzeti. Anela, spomenula si zdravlje odmah na početku. Kažeš ja. Mašala. Mašala i zdravlje sad. I to mi je drago. Mašala. Šta ste rekli, doktori? Pa daj sve da daš, no... Išla si u Tuzlu? Išla sam. Dobro. I rekli su da je zdravlje mi... Pa jesi ih pitao, ljudi, reci, meni srce skoči, preskoči, šta se dešava, šta ste objasnili? Nisi da reknu. Pa je li stres? Pa je li bilo, kako bi mat naš, bilo stresa? Ja. A sad narod naš, kako da je sad, hvala Bogu da ima zdravlja. Pa onda može stići sve. Sve će se stići, samo da je zdravlje, da ima sad zdravlje. Ja, Ilmo, kod tebe? Dobro. Nema bolesti. O, nima. Da, neće on da rekni. A šta to, Anela? On neće da rekni. Ima nešto? Ima nešto, ali neće on da rekni. Skroman, ili? Je li ozbiljno, ili nije? Puno ozbiljno, šta? Pa to, znaš, mora i on doktoru iće. Zbog nečeg. Sad ne govori sad u javnost. Dobro. Ali meni je bitno da se vama pomoglo. Ne, meni, eto, sad evo ne mora, meni više... Jesi zadovoljan? Dovoljno mi je. Ne, ne traži više, meni dovoljno, evo. Skromno? Ja. Skromno? Ja. Vidi, meni je najdraže prvo za tvoje zdravlje. Ja. Drago mi je krava što je došla. Meni je dovoljno. Ovo me iznenadlo, znači, auto, ali mi je drago što i to i što pa ćeš, nije, što nešto, eto, položit ćeš. Nešto nije bez vizija. Ja. Nije bez vizija, to je velika stvar. Ja. Velika, pošto je auto? Pa ja. Nije bez vezi. Ovo, traktor odakle je došao? Iz Tešnja. Iz Tešnja? Ja. Ozbiljno? Ja. Svaka im čast. Ima ovako neko da hoćete da ga smijete pohvaliti javno? Šta su rekli ljudi? Ima neko da... Ja, ima ljudi koji hoće ostane anonimni. I meni su tako rekli i za kravu, ali evo. Jel ima neko da vam je isto pomoglo meni, nešto? Ne, nije niko ništa rekao, ni da bude anonimna, ni ništa. Ja? Niko pa, ništa, samo eto narod donese podmiru. Da su živi i zdravi, jel da? Ja, eto kažem opet da budu zdravi živjeti. Jesi šta u kući sređivali? Nisu sređivali, nego ima podmjeri. Ja. Dobro.
Je li vam fali što u kući? Ja, frižder, peć, ima, mašina? Ima. E, mašina mi treba, ali vidjet ću ja uzeti noć. Vidjet ćemo to uzeti. Mašinu nima, jer ne mere da pere. Šta je za vodu? Onda ste spomenuli da nije voda na najbolja. Nismo, ne znam, eto neki je čovjek zvao, pa ne znam šta. Kako misliš? Majstor neki ili šta? Pa mene pitao sad koliko, znaš, koliko cijeli treba. Aha. Ja. Pa sad ja ne znam sad, imam tam neka, onaj sad, kako da ti kažem, iz pod kamena. Sad, da li treba šta, tude. A, bunar da pravite, ja. Jel? Ja imam, nije puno daleko. Pa sad ja idem negdje daleko. A na čijoj zemlji? To je privatno, upitao bi ja čovjek. Aha. Ja, to je iz pod kamena, to je narod. Dobro, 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 ja. Dobro, hvala Boga ako i to ima opcija. Ja. Hvala Boga ako i to opcija ima. Šta planirate još? Pa, šta ćete, kažeš, znači tu šupu za ovce? Pa moram, ja. Hoćeš štalu, šta popravljati, mijenjati? Moram štalu mijenjati, ovo je, nema ovdje još. Jer doće i tele za nekoliko mjeseci. Ja, moram štalu pravati. Jer ovo je sad, ona nije rođena, ona je sad sa zemljenu rođena. Da. I ona sad vodu pušta. Vidio sam, ja. Vidio sam, da. Samo da kraj ne bude hladno, ja. Dole da se ne kasi. Ja. A vidio sam da si on kad si joj steruo da je suha slama. Pa zato nema kod nje vode. Ja dao mi čuj datski. Pa si podigo. Ja. A, pametno. Pametno. Ja. Anela reče imate još sijena, ali će moći ima. Biti? Pa imam evo da kupio i... Ozbiljno. Ja. Kupio sam na sijena. Pa ljudi mi me samo iznenađujete. Svaka čast. Kupio sam, a nije nešto... Svaka čast. Nije nešto bez veze, eto neka. Bez veze nije ništa. Pa ja. Pa ćemo ja. Ilmo ćemo te ženiti. Pa vrijeme da se ženi. Vidi, samo da pitam sad kad sam ovdje, imao sam one poruke, neke komentare. Jesi ti ženio prije? Nisam. A ti Anela? Ja se nisam ženio. A ti jesu davala? Ja sam se udala, bio u Tuzlaku. Da, aha. Pa bila je spor, kreko, ne znam, nisam ja pitao ljude kad sam bio prošli put. Nije išlo, jel, Anela i Bože moj. Ja, nije išlo. Dobro, ali Hilmu, da ne čekaš više. Da je kako novač, ovu da... Krava ima, traktor ima, auto ima, kuća se sredit, ja. Može. Pa srijeća se, sam doći biti zdravlje. Ja, da se samo registruju i... I da vozačka se položi, da bar registracija kada je vozač. Da nećeš ima problem s policijom. Neće. Jesi ikad vozio? Traktora, a auto nisi. Nije te strah. Ma nije, šta će biti strah. Ti sta čovjek veliki, ne ja tu svima. Nema te bi sad bi strah. Kad nešto moraš. Kad se mora nije teško. Bravo. Bravo. Sustvo se mora. Tako je, nije ni teško. Džaba ti sad sve vode, nemoj sad ni rodit. Jebete onaj. Malo bi... Da prostiš. Ja. Ajde, ne moram, ja kažem, eto, ja sam... Mogu možda i bez ovog da budim. Objavim ga kad... Kraj s krajem, ja? Ja. Nemeš postruje. Vidio sam. Moraš doći na kraju do ovde. Čekaj, vidi, ja sad, tek sad skontova prikolica je bila. Ti si dobio i prikolicu, jel? Ma nije, ovo mi je od jednog čovjeka, znaš, kad sam bio imao matkulator. Ali si dobio prikolicu uz ovu, jel? Ba ja, došao. A, svaka im čast. Jedna prikolica. Valjao mašina. Dobro. Može očupat? Jedan prikolicu da obući, jedan do i prevrnim se prikolice iz sjednomci istoriji. Nemoj zezem. Ja. Nije ni tebi ništa bilo? Nije. Aj, dobro je, hvala. Samo se prikolice prevrnu. A, dobro je. Vidiš da valja učiti, ovdje opet voz čita život. Ja. Kako, mokro, a teško za mnog dovo. Brda. Kad je snijeg pao? Pa skoro je on pao. U nas nema ništa. Mašini, juče da je pao. Pa ti meni kažeš nećeš moći doći do mene. Znaš kako ja da kom... Imaju čizme moje Hilmo, ba valja hovoda, šta ćemo? I ti si hovodo. Pa jesam. Išao si ukladanje? Mora, sve za poslom se mora ići. Jel posao baš pitanje? Jesam. Pa imala šta za posao? Ne, da ti kažem još ništa. Jesi imao ponuda, nisi? Nisam. Ne znam, rekao mi da onaj... Ova Ida, ova mi je Dita, pa ne znam kako će, on mi je rekao da ga zovem mašinu na proljeće. Da bi mogao biti posao? Ja. Ajde s Hajrom. Ja. Ajde Hilmi, i to, pa i to još. Pa nema ti onda čovječe, samo žena i djeca. Ja.
Noć se neko da. Će se ne. Evo mi se sviđa kod vas. Ne, da ti ja kažem, nema, eto, nek mi neko rekne da nešto bez vezi. Meni je drago, hvala te Anela, malo prije što si bila iskrena za brak. Da. Ja nisam pitao kad sam bio prvi put, a to je istina. Ali evo, opet vidi, opet niste mi slagali, opet ste bili iskreni. Nema šta. Sve što sam vas pitao, rekli ste, tako je, kako jest, što jest, jest. Da sam imao taj posao, ne bi išao u javnost. Ne bi, ali to sebi sramotu. Pa ne bi. Jel te bilo stid kad sam bio prvi puta? Bo još to. Ne bi išao. Dobro, vidi Anela, evo, brat i sestra ste. Ja. Ali niste isti, jel tako? Jo. Niste isti, ali ja njega razumijem što on hoće reći. Znači, da je imao posao, znači, bi bila sramota. Radi, sposoban, mogu, ima firmu. To je sramota. Ali... Ja odim u komunalnu goru, ajde da prime, danas, sutra, na kraju treba in. Danas, sutra i nikad. Ja. Ostaje broj. Ostani broj nikad niko ni ne zove. A nažalost, šta da ti kaži? Od dalje da idem kut, kako, nit koga znam, nit... Ima dobrih ljudi. Pa je to fora. Ima dobrih ljudi, opet. Da su zdravi živjeti. Ma, hoću reći, mislim na firmu, ima dobrih firmi, ima dobrih ljudi, ali nisi blizu, nisi, nemaš svoga auta, nema ni linija neki. Ako nema da ono ko neka što je bilo, no da autobus ima, pa izvadi ono mjesečno i... Da. Nima, tu je sad sve... Krava je došla iz Tuholja. Traktor je došao iz Tešnja. Brateljević, tako je, tamo, kod djevojačke pećine. Ja. Auto je došlo? Ma, ne znam to čovjek, zaboravio sam od koje... A ovo je iz Tešnja, što je. Ja, to si rekao. A ovo je sad, ne znam, nisam ga ni pitu. Jo, ima još šta novo? Zdravlje je došlo isto zli. Iz bolnice, evo. Potvrđeno. Aj, hvala Bogu i to. Šta ste rekao za terapiju, lijekove, moraš piti? Moram. Pa moram trošiti. I dalje? Ja. A, ipak ima to, moraš. Ja moram ići na kontrole. Morat će? Ja. Dobro. To bi bilo otprilike to, evo. Ja, nemam, pa eto. Ne, a šta... I ovo je, i ovo nije malo. Nije, ovo je dobro. Maša, ajde. Pa Maša, kad ovo sve sastavite... Ovo sam tebe to ovacao, šest sam uzio. A još ste kupili? Pa jo. Hajmo do njih da vidimo. Hajmo malo pošetati. Ođe. Kuda mi je bolje? Pa ne znam, eto mokro, kuda mi imam. Kuda mi je lakše? Imaš bolji pristup? Ne, ovo je zagraženo radi nje, onoš. Ja, znam kad sam bio prošli puta. Ona jedna je ovca kašljala kad sam snimao, je ozdravio? Ovlić. Je ozdravio? Pa evo ga je sad kašlji. Šta mu je? Ne znam. Treba ti njega doktor onda. Treba bio. Da, ja se i ti. Treba onda i njega, ja sam snimio, njega bilo mi je žao, rekao, da neće, da neće preselit. Neće. Sad, da je, da ne bi se bila. Mašala, mašala. Uvod sam im zatvore, pošto nima... Koliko treća si ih uzao još? Šest sam kupio. Mašala, odakle su one? Kupio sam čovjeke ispod Gojeva. To sam ja zapare, jel? Što si dobio? Ovo ja. Nek, svaka čas. Pa sad kažem, ja vas pitan za te finansijsku pomoć, da ide kod da saznam, jeste uložili u šta, jeste pare, niste protjerali, što bi rekli. Nis. Svaka čas. Svaka vam čast. Da zau što troši. Ovo, aj, nek izađu. A, oši, pusti. No, hajde nek izađu. Evo, ja se skontam da. Hajde. Evo, ja sam viš koliki sam ko regal, ne mogu kući. Eto, malo ne sluči. I mašala, mašala. U jutru stoji. Gdje će ti one, gdje će one sad? Tamo, kroz avuje, evo. Da. Ćemo opet kupiti još koju ovcu, da je sad imao. Ne htjel kupimo ovo, bolje ću prud nego ufim. I to mi se sviđa, Anela, što si rekla, htio sam vas pitati šta planirate, ono, širiti štalu, tamo napraviti, ono, šupu. Odošli one tebi iz Podograde? Neće, daleko, ne mogu snijeti. Nema ih gdje? Jedna mi ovca ravnja od čovjeka i sad sve, i ja njodi sve. Pa trebaš sve nabaviti, ona, jel, sprej i ono. Ja sam ja sprej. Pa ispočeo stalja. Ja sam metao jedan put pa i opet morao, nije impresno. Jes, vidim da ti hramljaju. Svako vam je sad počeo hramljaju. Aaa, moj Hilma. Ova će se uskoro moštinio, ja vam vidim. Šta? Ova zadnja? Ja.
Dobro si to primijetio. Noseća, jel? Da. U vlasu sam najviše čio sad. Tako da se neće bojati. I krvi ne odnešta. Pa od nje? Da. Od nje, eno. Dolu vidio sam sad. Ona možda traži mjesto. Da. Moram opet dok je ljepota ne merem sad. Pa im opet ono paponke očistiti. Ja. Znaš tu? Znaš tu sam? Imao smo mi sve, nismo nikad... Imali smo mi u oca prije. Znam za krave, spominjala si. Ja. Da? Pa... Ti se brineš o krave, muzeš je li... Muzeš o krave. Svaka čast. A ti tu oko ovaca? Ovce i eto, pokidam krave. A šišanje, je li to radiš? Pa sve. Pa svaka vam čast ima. Sve. Viš te sva, nisam znao. Jest. Pa vi ste sposobni se brinuti o sebi. Ma nisam ne sposobni. Raditi, ja, ne, sposobni ste i ja tu mi je drago. Ja mi je da mogu rad, a ovaj, to je mene sad. Samo je malo trebalo ono što kaže neke pomoći. Malo nešto da... Ne mereš ti nešto bez pomoći. Ne možeš. Ne mere, nije samo... Ako ne mereš zaraditi, jeste. Ja. Ako ti sad ne imaš povara, ne mereš ni ovci kupiti. A to je ono prokletstvo što uvijek pare trebaju. Ako kupiš ovci, nemaš onda ođe i nešto. Odmah treba pare da napriješ nešto. Namo ti treba pare. On je grede skupio ili? Pa da vam čovjek nako. Nafakali ste? Da. Pa nafakali ste? Ja. Svaka čast. Ja, hvala mu. Ja. Hvala svim ljudima. Ja. Svim ljudima hvala. Kogod je pomogao, hvala mu. Da im se vrati 100 puta. Da im se vrati ma 100 puta, ja kažem 100 put je malo. Da im se vrati. Boga mi. Sreće kad ima dobro na ortu. Mi ih zovemo ljudi velikog srca. Ja. Jer, evo. Ovo je još jedna priča što su me... Znao sam za kravu ljudi, samo sam znao za kravu. I znao sam za neke pare. Zvali su ljudi, platio sam toliko, dao sam toliko. Ali ja nisam znao za auto, za traktor, za... Evo, vi ste kupili još ovaca. Ja kažem, evo sad nek se proširi novce. Dosta mi je. Ode ti u čobane? Pa ne, mora. I to su dobre pare, kažu. Počeraš god rastanove, prodavaš. Sad ti ovcu, ja? Prodaši, gledaš. Onim pravim ovčarima, evo. Ja. Nima ovdje svabu sad koji... Koji narod sve. Da. Koji ima mogućnost, ošao dalje. Nima sve to ošao dalje. Anela. Eto. Hvala. Hvala Ivana. Ilmo. Eto. Ako sam šta preletio, hvala te mi. Bo tad si preletio nisi. Ako sam nemoj. Idemo daj ne moraš ništa, nema draga. To slatka, jel? Pa ja. Pa slatka, ajte. Evo, ode ti ona unutra, ona što... Ne, ona što, si, što misliš da će se pojanti. Ja. Nema, sad je snijeg. Sad će ona, čini mi se. Još i to da snimim, bila bi priča to. Mislim da bi začinio Hilmo da pojanje... Kuda nisam prije zote znao? Što? Dok mi je mati bio. Čekaj, kad je bila mati živa? Pa ona je umrla, eto, sad će 8 mjeseci. Ja, radili smo mi, jesmo, ja. Dobro si. Kud ja rekao, nisam to rekao, znao prije. Vidi, vraćaju se same. Ja. Zima im. Ja. Imao im posljednike, oni sijali. No, dovolj, ono sijali. Ovo ne znam, dao će mu šta biti, ostalo mi idu na kamar. To se izvrnuo. Koji je? Dovuko sam jednu priču. Aha, sjeno to. Jelam se. Ej, slušaj, nek tebi ništa nije bio. Ovo si morao do čepa. Da. Dobra. Kaže da nije, Bog, da nije šta bila. Tako je. Potreb se kad je mokro bila. Kaže, Hilmo, žao mu što nije prije znao za nas. Žao dok je mati bila, da je to boldar bila. Ostane uspomena. Da. Da je makar malo, eto, ja kažem, evo, sam je malo sad prović. A da i ona, eto, nije i sam prović. Kad sve iskupim, bolje i ne priča, svašta. Odvagat. Ja kažem, nije ništa bez veze, uzao sam sve što mi je... Što je sad potrebno? Ništa, svaka vam čast. Nije su ništa bez veze. Samo sam morao se buzit, radi mala. Ništa,
ja. Svaka čast. Anela, hvala. Hvala. Ivo, hvala. Ivo, na čemu.